i naviše. Predstavnici pokreta Dveri iz Obrenovca u subotu su na Gradskom trgu predstavili sugrađanima glavne ideje i ciljeve programa pokreta, a ujedno su najavili i buduće aktivnosti u Obrenovcu. Članovi pokreta Dveri organizovali su u subotu na Gradskom trgu druženje sa Obrenovčanima i tom prilikom su predstavili ideje i ciljeve rada pokreta Dveri za život Srbije. Konačno za koga da glasam, to je poruka i slogan koji želimo da pošaljemo našem narodu. Pokret Dveri je autentičan pokret i kao takav ima potrebu za novim načinom organizovanja. Stranke i partije nemaju više moralni kredibilitet da budu vođe naroda, jer su dovoljno iskompromitovane, dovoljno su dugo vladali, a gotovo rezultata nema nikakvih, tako da ima se potreba za novim načinom organizovanja. Pokret Dveri je baš zato pokret. Pokret porodičnih ljudi, pre svega mladih ljudi, ali ne i neiskusnih ljudi, jer mi imamo već, da kažemo, minuli rad od 13 godina u tom nevladinom sektoru brojnih akcija nacionalno-društvenih, patriotskih i tako dalje, tako da mi smo s jedne strane mladi i novi kao takvi, nudimo prosto nešto što neke stare, da kažemo, tradicionalne vrednosti koje su malo zaboravljene u našem narodu, pre svega to je ta moba, to je zajedničko dobro delo. Nešto zašto će se Dveri zalagati u onom momentu kad budu bili, da kažemo, u strukturama vlasti, ako im naravno narod kao tako prepozna, to je da prosto gej parada više nikad neće biti predmet bilo kakve rasprave, jer ona zapravo treba da bude jedna ružna prošlost. Nešto na čemu će Dveri insistirati, to je neki sistem porodičnih vrednosti. Predstavnici pokreta Dveri su najavili da na sve nivoe predstojećih izbora izlaze kao nezavisna lista kandidata. Danas imamo priliku da upoznamo, zapravo i naši sugrađani će imati priliku da upoznaju kandidate koji će biti odbornici za lokalnu skupštinu, tako da eto, uz prisustvo, da kažem, brojnih ljudi, naših prijatelja, ljudi koji nas podržavaju, tu će biti potpisivanje te nezavisne liste Dveri ko želi da pruži podršku. Na štandu su najavljeni predstojeće aktivnosti pokreta Dveri u Obrenovcu. Ono što bih želeo da kažem, da ćemo mi u ponedeljak u našim prostorijama u kancelariji iznad pekare Trend u vremenskom periodu od 14 do 20 sati uz prisustvo sudskog overivača potpisivati tu nezavisnu listu Dveri, tako da pozvao bih sve sugrađane ko želi da svoje prisustvo našoj, da kažemo, priči koja je opšta, tradicionalna, porodična, koja je tema svih nas, zapravo priča svih nas. Mi ne pričamo ništa što je nešto, da kažem, apstraktno, nego to je opšte široko i potrebno, nešto nasušno, rekao bih. Tako da, eto, pozvao bih sve ljude da u ponedeljak posle 14 sati dođu i da potpišu tu listu, nezavisnu listu Dveri. Druga stvar je da najavimo na Mladence 22. marta veliku porodičnu šetnju, neki, mislim, brend Dveri, po čemu smo prepoznatljivi, sa početkom u 17 sati na trgu, bit će porodična šetnja, posle toga će se ljudi iz upravnog odbora obratiti prisutnim ljudima. Članovi pokreta Dveri su pozvali Obrenovčane da se u što većem broju priključe porodičnoj šetnji.